Kakvu ste reakciju od vašeg članstva imali? Vi ste otišli za Beograd, a oni su se vratili i držali časove po pola sata. Nekakve, s obzirom da su neki zvali, nekakve informacije su stizale da, su, da je vaše članstvo ili sindikat, da, da su nerado držali časove. Pa naravno, ljudima je već preko glave, meni je preko glave da idem stalno za Beograd sa, sa mojim predsednicima. Hteli bi da se nekako to završi, da se reši u školstvu. I to ne traje samo ove godine, to traje od 2000-te. Od kako smo obrnuli školstvo na opačke. Ajde da vas pitam i to. Znam da nećete reći odgovor ili pretpostavljam. Direktori su očigledno objavili da se radi. Neko je objavio. Da. Evo ne direktori, neko je objavio. A taj neko je dobio od nekoga. Naravno, ajde da se ne igramo zagonetka. Da, naravno, nikakva tajna nije. Direktore škola kako da se, imaju zadatak da drže nastavu od ovih iz Niša, iz školske uprave. Znači, oni imaju naređenje takvo. Mi imamo naređenje od naših iz centrale sindikata da ne radimo i tu je sukob interes. Znači, to svako će da radi svoj posao. Vidjet ćemo ko će da uspe. Ovde su direktori, neću da ih pravdam, kolateralna šteta. Oni su, neko im je rekao da, da to tako urade, da ih ne branimo. Pa, znate šta, u Pirotu je bila i blaža situacija, mogu da kažem. Recimo, po Srbiji Vojvodina gore je imala zabranu odlaska prosvetara na, na protest. Znači, zaustavljali su autobuse, nisu dozvoljavali da ljudi iz Pirota Nišu idu na protest. Znači, bilo bi još za trećinu više, ajde bar da kažem tako, bar za trećinu više ovaj prosvetara na, na štrajku. Jel vaše članstvo negodovalo kod vas? Pa nije, ima tu i tamo komentara, znaju da je iz škole Sveti Sava potekla Unija, mi smo bili prvi u Pirotu, nije bilo ničega, a sad smo najjači u okrugu, imaju razumevanja. Članstvo je nezadovoljno time što nismo ujedinjeni. Oni znaju da ima više sindikata, naravno. I ja pričam, budite istrajni, budite strpljivi, evo sad smo zajedno, svi sindikati, znači, samo tako, samo zajedno možemo da ostvarimo. Ajde još jedno pitanje, da vas nisu izneverila neke kolege vaše, iz predsjednice drugih sindikata? Pa, neću da kažem, neću da krivim nikoga, nemam podatke, imaću, i upravo i to hoću da napravim. Šuškalo se, šuškalo. Da, pa šuška se, uvek ima priča. Baš mi je zato ideja da sakupim predsednike svih sindikata u Pirotu i da stanemo na jedan dogovor, da stanemo iza svojih reči i da se dogovorimo, da ne bude posle krive onaj direktor ili tako dalje, znači... Poslednji odgovor iz vlade je bio ništa više od 11%. Nećete dobiti, da. Pa dobro, to je njihova retorika. Mi smo, znamo, upoznati smo sa tim. Oni će da rade svoj posao, mi ćemo da štrajkujemo, pa ćemo da vidimo. Dakle, krećete u štrajk. Vaše članstvo neće prisustvuje sad... Da, to se događa ove nedelje, da. Sednicama... svim ostalim aktivnostima, znači i van nastavnim i nastavnim aktivnostima, to ćemo da izbojkotujemo, da štrajkujemo, da tako kažem. Naš okrug štrajkuje četvrte nedelje, tamo 25. novembra štrajkujemo po pola sata cele nedelje i ideja je da se tog petka opet ne radi i da idemo pred školsku upravu u Nišu.